U Baričkoj reci u subotu oko 22 sata dogodila se saobraćajna nezgoda. Kako nezvanično saznajemo, muškarca starog 55 godina udario je vozač automobila koji se kretao iz pravca Male Moštanice i pobegao je sa lica mesta. Bio sam na terasi gore i onda čuo se, udara sam čuo i, kako da kažem, velika brzina automobila. E sad nisam vidio ni koji automobil ni šta, samo sam čuo udarac i čulo se jao i ništa više. I onda smo izašli, ja i komšija, kad smo čuli udarac, komšija je već bio tu preko puta, on je bio dole u kanalu. E, i onda smo čekali hitnu pomoć, kada je došla hitna pomoć, pomogli smo doktorima da iznesemo, da ga stavimo prvo na dasku onu, pa onda smo stavili nosila, onda su oni otišli. Međutim, došla i policija, došla odmah za njima. Kako tvrdi naš sagovornik, čovjek je pretrpeo teške povrede. A čovjek je bio udaren, to što sam ja primetio, pošto sam bio tu pored sa doktorkom, pored njega, držao sam sijalicu, sam držao baterijsko telefon. Imao je udarce, to sam vidio, i vidio sam da mu krv iz ueta iš. To smo vidjeli. I kad smo ga iznali gore, onda su oni stavili u hitnu pomoć i šta je dalje. Ja mislim, nadam se da će da Bog da bude dobro. Kako nezvanično saznajemo, povređeni muškarac kretao se Baričkom rekom i šetao je psa kada je na njega naletelo vozilo.